Pokisli lepotan. Baš mi ne prija ovo vreme. Ovo je strašno. Vidi, imat ćemo društvo. Oslobodi jedno mjesto sa stolom, Mile. Evo naše muške lepotice, lasice. Zdravo, drugari. Gde žuriš, lepotanče? Bežimo od ovog sunca. Nikako ne prija mom skupocenom krznu. Nikako. Upravo smo mezetili, lepotanče. Posluži se ostatkom. Izvoli. Hvala ti, ali ja sam na dijeti. Moram zbog linije. Sedi, obarit ću ti jedno jaje. Da sednem? Kad bih se otišlo bi dođevalo moje predivno krzno na repu. Onda bi bar mogao da pođe sa mnom do močvare. Idem u provod. Swimming in the deep blue sea is where most folks would like to be, but there's no better place to romp than in our good old southern swamp. Jupi, stigli smo. Hajde, lepotanče, pustit ćemo te prvog u vodu. Ja da plivam. Hoćeš da izgubim svu prirodnu masnoću iz krzna? Jeli? Mogao bi malo da zaboraviš na izgled i da uživaš. Svaka prava lasica vodi računa o svom skupocenom krznu. Ti vodi računa, lepotanče. Ja idem da plivam. Nisam lud, zar da upropastim ovo predivno krzno? Baš mi je žao lepotančeta. I meni bole. On se uopšte ne zabavlja. Samo brine o svom izgledu. To je njegov problem. Hajdemo u vodu. U pomoć, spasite me, drugari, spasite me! Čekajte mene. Kako si samo dospeo u tu spravu? Šta je to? To je moja zamka za hvatanje lasica, a sad je moj krzno. Neće moći, ovaj mali je naš drugar. Stanite! Hajde, lepotanče. Misle da će mi pobeći. Grdno se varaju. Vraćamo vam vašu zamku. Moramo što pre da zbrišemo tom tipu, lepotanče. Samo idi za mnom i pazi na blato na putu. Zar da gacam po blatu za ovim divnim krznom? Hoću. Ovo lepljivo blato će ga zaustaviti. Ne okreći se, lepotanče. Samo idi pravo za mnom. Neće nam ništa, veruj mi. Sada ćemo ti i ja na put do tržnice s krznom. Evo me. U pomoć! Ajde, vrati tu lasicu. U pomoć! Ništa ne brini, tu je Buljko. Ne znaju oni s kim imaju posla. A sad, lasice, ne mrdaj. Drugari, pomožite, u pomoć! Sad je bilo dosta, drugari. Pošteno sam zaradio ovu životinju i sad je nosim u fabriku krzna. Ovo krzno je na velikoj ceni ovih dana. Šta? Pa ti si bruka za svoj životinjski rod. Sad ne bih dobio ni 5 para za tvoje krzno. Strašno nam je žao, lepotanče. Žao vam je. Zašto? Što si zbog nas upropastio krzno? Da li ćeš uopšte moći da ga popraviš? Da ga popravim? Jel se to vi šalite? Pa ovako sam bezbedan i mogu da uživam u životu. Mogu da plivam, mogu da radim šta hoću. I da jedeš kajganu. I ostale čakonije. I da se po ceo dan igraš. Jel da? Pa što čekamo onda? Yippee!